nego vi. Dečki, dovi vas u kretu. Sad me sram da sam služio to, dečki. Divno. Divno, ajde pucaj. Ali ja sam kolantera. Ajde pucaj. Narodna armija, stidite se. Ode ti vaš kamiona, ode među nas. Ode pa i koje naše oruđe. Bolje da bolje na ovom stranu. Samo ako ne nađe u tijeku. Pa da se čuva, mi djevi nije stranje. Samo pašte to zvane. Edamo! Thank you.
Ajde, majde.